Tako je. Mislim, Gazi lepi! Ti navija za ove plaje, misle su naši, jedan kino. A što vraćaš ovom detetu breži? Neko blizu plaje. Šta vraća ovom leti? Nek brani. Aj, dobro. Ajde, odmah! Još pravo. Dobar dan! Dobar dan, dobar dan. Neke znamo, neke ne znamo. Ovo je tezno. Goco, volim da te vidim u tom izdanju, da ti kažem, nemam priliku često. Da je posao, da se hoće da mi se vrata. Dobro, ja se ne znam tjedno, ali ja ne znam. Ja da je špilo, baš te nao. Devojke, čao, devojke, zvijem se što sam se nao. Ništa, ne, sada ti kažem. Ajde, sad je rešila da bude malo zgodno. Kao, fensi. Oti ga ovde sam. Ne, ima i... Bravo ste! Brat, brat! Ojde ste! Bravo! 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 Čeka! Bravo! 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 Koga je vatru? Nego ovaj klinac nije osjetio da beži lopta, ali nije treba ga dirat, nije osjetio gud. Miro! Idemo, Batistuta! On u Aki nikad nije mogao da šutira pena. To je bilo rezervisano. Ej! Koga povuk? Ivan. Igra ga povuk. Ne, ovog... Da, vidi sam to kolim. Izvini. Dobro,
Tvoj, Čiki. Bravo. Bravo. Ajde. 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 Bravo, Stevo. Bravo, Mario. Ajmo, pasa. Aj, Maki. Bravo. Di, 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 na golman. Na golman. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Nema veze. Nije bilo sve od pola terena. Od pola terena. Kako je bio čuti, ne znam koliko je bio u offsetu. Nešto, ovdje jeste. Nema veze. Da, bi trenjanski bio. Bio u offsetu, za ove dve linije bio u offsetu, verujem. Tako je gošao, bravo. Bravo. Dobio me uzbuđuje se, se znaš gdje ima oni koji nisu mi makli sve koji rađe. Moš lopsa. On Steva sedi. Ustaj Stevo! Polako sam. Ne, njemu moraš dvijeti izgleda. Koliko gaši? Moderna stvar. Gori si od IMR-a, brate, više čuješ. Da, da si imate. Da, da. Kako ti, šta ti je to tako? Šta se protokoj čuješ? Nula, neki izgleda, gleda pučke, ne znači to nešto. Vodena para, ne znam ništa. Vodena para. Nula posto nikotini. Ko Toyota si, majke ti je. Bravo, Pero. Zagadjenje, nula. Bravo, brzo. Aj, daj, Ivane, to! Do kraja, do kraja, do kraja, brate, sam, sam do kraja. To, Ivane, brzo. Prati, Janko. Bravo to. Ovo je čist, čist. Bravo, Tonče. Bravo. Lepo ga je u kadu. Bez hvala. Sve. Evo je, beži, beži od njega. Nazad, nazad. Druga. Mare, nazad. Sini, ja sam ono drugog tamo, gledaj, što je rađe. Evo. Ajmo, Stevo! Ne, drugi. Znači se. Sam, brate. Ideš, ideš, ideš. Sam, evo je. O, Džoki. Evo, hvala. Bravo, sudija, bravo. Bravo, tu si prednost, bre, prednost. Dobro je, desu, bravo. Sredi se ono, Mare. Tako je, bravo, Mari. Znači, ovo je samo, znači. Ne, Mare, se drugo uđiš, ne su ne. Ajde! Kad nemaš kao mali, brže. Primi, ovo ti sam, bravo! Bravo, Iki! Samo pađi na osu, evo ti ga jak! Bravo, bravo, Mare! Bravo, bravo! Odlično! Dobro, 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 brate, u bunar, u bunar. Kod Janka tamo. Ajde,
Nemoj da vraćaš više, jebote bre, brate. Leđa. No, idi Janko, idi Janko. Do kraja, do kraja. Bravo, bravo. Čuvaj snazi. Nije sušiš da mogu provali da je ono. Čim je loše, primi tako pegne. Skok, Janko! Ano, iskoristi zalet, pusti ga, dobro, dobro. Odeo je malo, jebote, izbaci iz trojice. Čist! Pa izbacuj ga, bre! Odlično, lepo ima pregled, dečko, neka ga. Bravo, Janko! Ovo bi dala ne radi, nemam robu, pa jedan sam kakio. Ne radi ništa, mnogo ne gore. Čak i imaš česmi za kao. Pa imam, če mislim da znaš, kako je mora pašati, pa nije nema. Pa, bravo, treba se mu daš na dupu. Bravo, Stevo, gledaj. Evo ti godno. Širi, širi! Ajde, ajde, ajde! Centre, centre, centre! Bravo! Ne može! Porra, bravo! Ajde, glava! Šta reče ovaj iz Zvezde, s kim igraju oni Bosnici? Je li to tu? Pa nema, a da, sa Sinđer, sa Sinđer. Ajmo, ajmo. Ajmo, Čiro! Bravo. Čiro! Imaju levo gordo, koliko je stalno ovo levo krivo. Vidjet ćeš jedan koji je prošao, neće moći jedan da posmrdi. Evo ti, evo ti. Pa iz prve, sine. Pa iz prve, brate, drag. Probe, Veljo. Bravo, večer. Tamo je način. Tamo je bilo nešto tamo da je moglo što koristiti i za gola. Sjećaš? Ovo je zbog koje nešto zaradio. Pa ne gola.
Hajde, ajde. Hajde, ajde sad. Hajde, nemoj da vraćaš više, bre. Onaj mali je. Dobro, moram vraćati. Ne mora da vraćaš. Ne može da radi. Opet novo deto, opet novo deto. Ovo je dečko ovdje su lajki. Zahši prije. Pazi, Ivane, tu nemoj. A pokušio? Bravo si, bravo. Ajde! Idi, idi, Janko! Gas! Bravo, Janko! Ajmo, sinu, nema komore. Bravo! Daj, neko, neko pomogne tamo, Brević. Dobre, dobre, sale, dobre. Bravo, Janko, dobre. Dobre, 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 bravo. Ajde. Vidi, David. Čist, iz njega i ovdje. Ajde. Dajmo, dajmo, dajmo. Ne iza, ne iza, ne bili čao. Ispre, bre. Idi mi! Ajde, bro! Nije, nije. Ajde, Čiksi. Bravo! Bravo, Stevo! Da! Aj, bre, curo, jebote, brate! Sad da ga izbacio, jebote. Koji? Ada, jel? Ali pazi, Mile, da ih to... Ajmo, Mičko! Bravo, Mičko, bravo, sine!
Na vreme. Dobre, Mićo, sve mu koske daješ, jebote, bre, brate. Dobre, dobre. Mare, bravo, ajde. Ajde, bro, pičke, mače, jebote. Lepo, da. Ajde, bre. Pa nije za tebe, sine, lopta, pustije, jevo. Samo ne vraćam. Ajde još jednom daj golmanu, ej! Ali je lepo. Više u pičku, materu. Sad je mali, da. Bravo, bravo. Ne igra se tako futbol. Ne igra u sve. Evo je. Evo je, smiri bre, sam. Smiri, Makin. Ipak se ti ne pozna, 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 da. Bravo, ja. Da. Šta mu je sad rekao? Štete, šta ti je, jebo? Evo. Sad, sad! Ajde, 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 Daj. Šta bre nekako? Gaz, ma na njega bre! Bravo, Tomo! Evo, ne znam. Ajmo, stavljamo! Ajde! Bravo. Što je došao da njega i ovdje ajmo, Mare, do kraja, ajmo, sinice! Bravo, Ike! Bravo, Ike! Bravo, Ike! Ma bre, ovo. Nije da je lako malo šta ti. Kakav fulak za kuma se osjeća kad ona vrata. To je bre, oj. Mokice, bre, čuješ. Kukica, bre, čuje ovdje. Se ptice popadale pre zgrane. Mokice, nema više da pušam. Vegetacijski da ekologiju ne se prijavlja. Ne znam šta mu je to. Bro. Šta ti bi se normalan do juče da pušiti? Ovdje si ti, brati, traži jednu cigaru, brate, prihvali po čoveku. Bar kukali Malboro pokuši ko snajka. Imaš one snajka. Bravo, ispod, bravo! Evo ti ga, bre! Bravo! Sine, što je? Daj jednu loptu! Unutrašnja, bre, kakva spoljna, bre! Sve mu koske daje. I malo pri... Ne znam gdje dodamo. Su sve veliki igrači. Sam, javi mu se golmane, jo, vidi gdje dođe. Bravo, či, nemoj da mi vučiš čikija. Sve za dresu, nije to tako. Tako je, gaz! Ajmo, čiki! Dobro, dobro, skače, odlično, bravo, Čiro, odlično. Bravo. Idemo dole, pa dole po zemlju. Čemu si ne? Ajde, ajde. Nećeš, Mićo. Mićo, bre, nisi ti da je na mesto. Ne, ovdje ti dete samo. Kako? Mesto, Marta, Mićo. Ivan ti bio sam.
prstinja na razvoj čovjeku pamet, tako greši još sad. Ne, ovo mora da vidi. Prvo da se nije gurno, vidi što vam je bre. Prve dole po zemlji mogu da gurno na pravo, a lete iz prve u gol. Ne, nema misliš ništa. Ajde, Davide! Dobar! Ti je malo što se bačaj, ljubi ga Sandra! Bravo, Janko, ajde! Pa daj kad si video bre! Dobro, da. Pa video i neće, da. Bravo! Ono nije dao joj iz drugog puta. A šta je drugi? Iz prvog baš dao joj izašto koji je gotovo. Nije bio pozicija. Ovdje se dao. Radi ga na spuni, bravo! Bravo, Batistuta, idem sad! Bravo, Mica, dobro je, ajde da vodiš. Dobro je, da. Izgore u ženju. Ajde, Daki! Tako je, bravo. Leđa! Pazi, leđa! Bravo! Čuri, baci ga, Čiro. Dobro, Čiki, dobro. Bravo, Mare, ajde! Lepi, gradi, lepi. Bravo, Batistuta, idemo! Trči non stop, ne dao loptu do jaja. Ajmo, plavi! Ne možeš šest brkit svoj da postavljaju. On je dečko završio svoje. A ovdje lopte, mi smo prosto za tu. Ja sam surova majka. Ajde, sve te dakle. Tako je! Bravo, Stane! Ajde, no! Moja, Čivar, Čiro! Ovaj ima, kog je bio, sad ću da stoji. Ma nije, sad. Bio je kog kući, nemam reći. Bravo! Zato što ne zatvaraju tu stranu. Da, jes, mi se razvojali. Verujem da je bio dominantan. Za glavu i po je bio više riba nego ti i ja zajedno. Ima više riba nego ti i ja. I lepi zajedno. Već ne preteka. Nemoj mog čoveka. Tu mu je žela, pa moram. Slobodno. Bolje da imao nego ne. Dajmo. Bravo, Mićo! Uđi sad u sredinu! To, Batistuta! Idemo crno veli! Idemo ringišnjim! Odlično. Hajmo Stevo. Ljudi od čokolade da pribiju. To je 10 ka bez obrazovanja. Go. Go! Offset bre, offset, batice, 2 metra offset. Lepa ideja! Bravo, sine, nema veze. Nema veze, dobro. Onako, onako, da. Nego kako razmišlja, poenta samo... Ovo je jedni sekunde. I da je ostao, dao bi ga. Da, aj, Ivane, tvoje. Ovo je sačekao. Evo ti ga pomoći. Bravo, bravo, bravo. To. Hajde, dalje. Brže, Mička, zasmiš uvek. Mička, šta si pao sad? Dobro. Juri ga, bre. Hajde, Mičo, dobar si igre. Hajde, Stevo, bre.
možeš 11 ovdje krenu i danas samo stranu. Brže, to. Ivone, tvoje. Pa javite mu se, bre. Bravo, Ciro. Od vas dva žuto, onda plavo. Da, da, Đuksi, to... Ej, ali si je zavatio. Ko na bunaru. Odlazim. Odbranio se cijelo vrlo. Ja! Došao golman, brže na gol. Mare, šta da mutiš? Ajde, daj mu, daj mu! Preko! To! Dobro je. Daj mu bro polje, jebote. Mare, ga mrsi. Mare, nemoj da mrsiš to. Mare, nemoj da mrsuje. Dobro, ajde, sigurnije sam. Zdravo, Ivane. Više s tebom! Čime se znaje? Ko se dao? Renče? Ja bih ti pao, vidio ovog tog malog. Čekaj, neću nemar. Bravo. Ajmo, ajmo, idemo! Tako je, Sale, okreni, bravo! Ajde, Beloška, drugi! To je to. Sao, sao. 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 Vidi, platit će, samo kaži da ideš, platit će ono tebi. Uzmi stotku, idemo, idemo to više ljubilo, bro. Što da je dan, da ne bude jedan. Da, i otišu za dvajicu. Dajmo rada, dajmo rada, da dalje krenite. Poveri! Kako je to? Ajmo, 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 ajmo! Ma! A šta sajko otišu u... ...kako na vode, jer... Zemljstvo, da je goli sve da pazijem. Ma, on je dečko super, brej. Što mi je prilo što sam mi to da živjeli ljudi... Bravo, Đurka! Daj sad, daj sad, Ivar, idi! Juri! Prosto! Bravo, Ivar! Juri, prosto, prosto! Još! Tako je! Bravo, Ike! Odlično! Bravo, nema veze. Bravite! Pazi, bacu je za druge, znači za mađe medijenci, ti za... Ma mora da vam bude prvi. Više malo. Ko čilja, po? Ja mora da igra prvi. On je paja. On je odličan. Paja. Gde si da tu imaš tamo? Golman, evo, to onda vrlo je vaši. Dobro, baš nema. Pa vrati ću još golman. Dobro, to je glupo što ne menjaju mesto. Ne menjaju strah. Ne ima, vrati. Bravo. Meksiko je čudan.
Pero stare! Ajmo ste, Johnny! Imaš tamo česnuča. E pa šta ovo, ću se izdjeći na pol vremena, znači kukaš. Au, sam. Do kraja, sam! Ajde, ajde, Ivane, Ivane! Ej, vidi me Ivana, bre, proste, viš da ti je vred. Hajde, Stelo! Brže! Bravo! Trkaš njim je bilo. Ajde, Stevo! Ajde, Janko, sad! Sad! Idi. Brži si! Ajmo! Dobre, igre. Boki. A, Batice. Mora da dajemo golove, je li? I mi, i vi. Jedan na jedan. Ja bih te zamamio, mislim. Pa što je tamo zvuk zeleni?
Darko, pa se vrati. Ajmo, stane! Ajmo, stane! Stane! Ne radi ništa. Ne radi ništa. Ne radi. Ajmo prvo sad. Bravo. Aj, Đura, sam si, brate. Sviši si, Đuki. Janko, jo. Bravo, Nuki. Bravo, bravo. Opsade si, Janko. Sudija. Pazi leđa, Irke! Ajmo, Irke! Bravo, Đuro! Bravo, Đuro! Otišu, otišu, Cici! Bravo, Cici! Bravo, bravo, Stevo, bravo, idemo! Ajde, još Stevo, još Stevo! Ajde, Stevo! Evo ga, Zoti, sad će. Evo, Ivo!
Dobro, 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 dobro. Hajde. Hajde baci gledule neko kako nema znači. Ajmo. Ajde, preigraj bre. Brate, bre, bude profesionalno. Ona ne vidiš šta bi dao. Dobro. Jo, brate, kako zove onaj naš Tadić. Skupideli mu nos, igruće. Evo, brate, ovdje je surovo. Ajmo, deco, ajmo malo. Ajde, Mare. Ajmo, Ada! Mare, vrati se u liniju, Mare! Ivane! Ivane, još imamo njega, Ivane! Bravo! Ajmo! Tere od gola, bro, tere od gola! Flipper! Flipper, šta je? Naša lopka, bro. Naša, kompalna je. Nema ti je! Gore, šta nije, ajmo. Ej! Ajmo, idemo! Ivane! Uđi u uskoku, lepo idite, u uskoku! Kapitalo, uđi ti u uskoku! Bravo! Iš! Da. Ajde, Stevo! Ima snage, čakaj, nema ni on, niko. Bravo. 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 Ajde, ajde, okrenit će se. Ima Štefi, Maj. Au, bre, Stevice, to je tvoja, kralju. Izbaci, izbaci, izbaci Janka. Bravo, Ike! Bravo! Ista, ista! Bravo, bravo, majstor! Još, bravo! Igra, igra, igra! Još, pre, igra! Ajde još malo, ajde još malo! Ajmo jako pokazati ti! Druga strana! Bravo! E, pa ovdje je neko uveđe, ovdje je gubio. Opa! Bravo! Gledaj to, bre. Bravo! Daj, bre, gledaj desne, bre, kako ne znam ti desne. Pričajte, bre, malo. Ajmo, Mičko, ajmo, čine. Ajmo! Ajde, ajde, ajde. Ajde, bre, Mičko, potrči malo, jedno. Izbaci ga odmah. Zato znam da se ne daje. Hajde, Ivano. Pet, šanse, jedan. Stevo! Nema veze, Ivano. Ivane, još, Ivane. Bravo. Hajde, Stevo. Hajde, Stevo. Hajde, Stevo. Hajde, Stevo. Hajde, Stevo. Hajde, Stevo. Bravo, dajmo! Ajde sad, Ivane! Ivane, Ivane! Sudija, ovo ti je faul, sudija. Čist!
ti znaš. Šta? Pa on je bio futbaler, čoveče, pa valjda zna da je... E, brada ti, čuti ti je. Ne, nego ti ti ne reći. Ja tebe branim, bre, pa futbaler. Pa i ja tebe, bre, brat. Ajmo, Ada! Bliže. Aj, pomozite mu malo. Evo, bliže, sine. Dobre, Mare. Ja! Bravo! Stevo, krećemo se, Stevo! Nisam ja se na utakmicu ovih vratio. Kad dođe Bore gore, znaš da balote, dođe. Aj sad, aj sad, aj sad! Neće li... Pazi leđa, Mare! Ajmo, Stevo, na to! Idi od njega, sine, nemojte ideš! Ajde, ja! Bravo, Paro! Nije, tako nogama. Ajmo, Ada! Ajmo, Stevo, još malo, ajmo, trčimo, ej! Ništa kako te čikija ne vidio. Beži iz osebe, Janko. Dobro, dobro, Stevo. Ajmo, bravo! Sam! Sam, leđa! Sam, leđa! Ništa! Evo, ajmo ujutra! Čiki, nemoj da šaraš ljubav. Evo je... Vrati, Janko! Idi, sale, idi, sine! Još ljubavi! Aj nazad, nazad, brzo! Idemo, Ada! Bravo, stane! Bravo, stane! Ajde, Stevo, ajmo! Samo malo, jače. Pazi leđa i naš Čiki! Bravo, Čiro! Bravo, Čiro! Evo, neće ti danas vrati ništa. Bravo! Aj, Ivana! Aj, Janko! Ozi mi, daj me!
Može da je.
malo da boli. Pusti ga, bre, brate, za njega. Labava noga. Bravo, Ivane. Bravo, čao. Šta je, koleno? Nemoj Maksu samo, brate, pribam odmah. Nemoj to učiti. Bravo, bravo, bravo! Hajde nazad! Gledam utakmicu, ko je?
Ajmo, dođi, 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 Ajmo, uzimaj to sad, kontra! Sad si mi još da. Jebem. Još 5 minuta. Dobro, 5 minuta. Dobro sam, dobro, dobro. Amada! Bravo, ok. Ajde, David! Zlatno. Bravo, Davide! Ajmo! Šutni je, srećo. Gdje bi se bio? Kad si završao? Bravo! E, vidim. Kako ste? Dođi bre! Ajde bre! Bravo! Ovoj mali je... Ma gde ćeš tu bre izdati? Ajde, Janko! Ajde, Janči! Bravo! Ajde, ajde! Ajde, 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 ajde! Kome jebote? Ne možeš njemu! Ajde to, ajmo bre! Ajmo boćemo! Ajmo ženstvo! Bravo, čao! Janko, podigni! Ajmo sire! Ajde! Ajmo, ajmo, ajmo na lop! Ajmo na lop! Ajmo, bodi, ajmo, bodi! Ajmo, bodi, ajmo, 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 ajmo! Ajde, Davide! Ušu! Ajde, Daki! Bravo, Fane! Bravo, Bašo! Bašo, care! Idi, bre, na loptu, bre, jebote, bre! Ajmo, ajmo! Boj stoji, ajmo još malo, hej! Ajmo, ajmo, Lobi, ajde bro! Pa ne tu da mu veće da mu to šta. A ubre šta je stavio? Ovdje kidu, ovdje igraju, jer neće što se tiče čeka! To, ajde, još jedan! Ma da, vidi se rezultat koliko ste bolji. Važno da nije niko povređen. To je najbolje.